U koncertnoj dvorani Krokus City Hall u Moskvi došlo je do pucnjave. Izbio je i požar koji je zahvatio čitav krov, ali vatrogasci ne mogu da počnu sa gašenjem zbog terorista koji su unutra. Policija je na licu mesta. Naime, najmanje tri osobe u kamuflažnoj uniformi su otvorile vatru. Kako javlja reporter Sputnika, ima ranjenih. U sali je izbio požar. U sali su upali ljudi u kamuflažnoj uniformi, najmanje trojica. Otvorili su vatru iz automatskog oružja. Ima ranjenih, naveo je reporter Sputnika. Prema njegovim rečima, nakon toga su bacili granatu ili zapaljivu bombu, usled čega je izbio požar. Ljudi u sali su legli na pod da bi se spasili od pucnjave. Ležali su tako jedno 20 minuta, a zatim su puzeći počeli da izlaze. Mnogi su uspeli da izađu, naveo je novinar. Gradonačelnik Moskve Sergej Sabljanin dao je nalog da se svim povređenima pruži sva potrebna pomoć. U Krokusu se dogodila velika tragedija, rekao je on. Inače, više od 50 ekipa hitne pomoći upućeno je na lice mesta. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.